Danas nećemo razgovarati o tome koliko vremena provedete u autobusu do posla ili u gradskom prevozu ili u prevozu generalno. Zato što su to teme koje već svi znamo. Poenta današnje debate je da saznamo da li je tim oštećen remote radom. Danas branim pravac da je radom na daljinu tim i timski duh oštećen. Potrudio sam se da svoje istraživanje sprovedem objektivno i da ga prožimam svojim ličnim iskustvima. Istraživanje na ovu temu pokazalo je da timovi koji rade licem u lice, to jest u kancelariji, rešavaju probleme 15% brže, povećavaju kreativnost za 20% nego timovi koji rade od kuće, sa različitim brainstorming sesijama i slično koje se dešavaju unutar tima, unutar kancelarije, poboljšanje timskog duha za 25%. Tačnije poboljšanje sinergije, ali ajde da kažemo da se u ovom slučaju to zove timski duh. Dalje istraživanje pokazalo nam je da rad na daljinu de facto razvodnjava komunikaciju i smanjuje frekvenciju iste. Ne smemo zaboraviti važnost razgovora licem u lice i šta sve to donosi. Takođe, možemo da kažemo da se kod razgovora licem u lice pojavljaju efektivne razmene informacija i brže se rešavaju nesporazumi. Takođe sam u istraživanju dobio širu sliku o produktivnosti i psihološkim efektima rada u kancelariji. Sam rad na daljinu može doneti kratkoročne prednosti u produktivnosti, ali dugoročno gledano smanjenje interakcije loše utiče na tim, na timsku dinamiku i na timsku inovativnost. Sve ove informacije koristio sam da bih objektivno sagledao obe strane ove priče. Iako rad na daljinu nudi svoje pogodnosti u specifičnim situacijama, istraživanja pokazuju da je fizička prisutnost u kancelariji ima značajnu prednost kada je reč o efikasnosti tima, o timskom duhu, saradnji i komunikaciji. Ja sam svoje istraživanje podelio na 4 jaka argumenta i ta 4 argumenta se zovu: rešavanje problema je bolje u kancelariji, komunikacija je bolja u kancelariji, donošenje zaključaka je bolje u kancelariji i produktivnost je bolja u kancelariji. To su 4 ključne tačke. A sad zamisli kišnih 8 ujutru. Ti lagano završavaš svoju kafu, odeš do prozora i vidiš sve one druge ljude kako se bore s jutarnjim špicem, a ti se lagano pripremaš da počneš svoj radni dan. Kako tebi to zvuči? Pa druga strana bih htela da ti to predstavi kao da si ti deo jednog veoma lošeg tima. A ja sam ovde danas da ti ponudim jednu drugačiju tezu, a to je da tim zapravo ne trpi, i opet ću ponoviti, ne trpi zbog remote rada. Zašto to mislim? Zapravo, po meni, dobar tim ima 2 komponente. Prva komponenta je da je tim dobar onoliko koliko su dobri njegovi pojedinci. I po tim ne mislim nužno na veštine koje ti pojedinci imaju. Tačnije one stvari koje oni ljubomorno kriju, koje zapravo predstavljaju osnovu njihovog posla. Mislim da je tim dobar onoliko koliko su njegovi pojedinci dobri timski igrači. Sad, svi se vjerojatno pitamo šta to znači biti dobar igrač i da li sam ja dobar timski igrač. Zapravo, ajde da uradimo jednu malu vežbu. Ja ću da navodim osobine, a ti ako se ne prepoznaš u njima, znači da si na dobrom putu. Dakle, pod 1. Ti si loš komunikator i još si gori govornik. To znači da ti nisi sposoban da sopstvene ideje, sopstvene misli zapravo prezentuješ na jasan način i to te dovodi u situaciju da drugi ljudi misle, tačnije da te drugi ljudi ne mogu razumeti. Ili ako sebi dopustiš taj luksuz da čak pomisliš da su oni suviše glupavi da bi uopšte shvatili to što ti pričaš. Sa druge strane, kada neko tebi priča, ti nisi sposoban da se duboko upustiš u taj razgovor, tačnije ti već razmišljaš o sopstvenoj replici, a ne o onome što druga strana zapravo treba da ti donese u tom razgovoru. 2. Ti si neodgovoran i nepouzdan, tačnije, ti često kasniš sa izvršavanjem sopstvenih zadataka, što zapravo druge članove tima dovodi u situaciju da moraju da preuzmu tvoje obaveze kako stvar na kojoj rade ne bi kasnila. To zapravo stvara osjećaj nepoverenja i stvara osjećaj nezadovoljstva u kompletnom timu. 3. Nisi tu kada te trebaju. Tačnije, ti ne odgovaraš na mailove, na poruke, pasivan si učesnik sastanaka, tačnije samo sediš na njima i zapravo ne doprinosiš ništa ili čak kompletno
promašiš te sastanke. To zapravo stvara jedan vakuum komunikaciju u celokupnom timu. Druga komponenta je zapravo na liderima tima. Tačnije, tim je dobar onoliko koliko je vođen. Sad možemo da uradimo istu vežbu kao što smo uradili i opet ponavljam, ako se ne pronalazite u tim osobinama, znači da ste na dobrom putu. Prva stvar, nemaš jasno definisane uloge za svakog od timu. To zapravo dovodi do ponavljanja poslova i preklapanja poslova, što zapravo postiče tu kulturu neodgovornosti iz prostog razloga što niko nije odgovoran ni za šta. 2. Ne daš slobodu govora, tačnije, tvoji članovi tima se ne osjećaju dovoljno sigurno da iznesu sopstvene ideje i misli, čak i neke frustracije, što zapravo u njima budi osjećaj nepoštovanja ili možda čak imaš i floskulu, zna se ko je ovde šef, ili čak možda i porasteš 2 cm kada to izgovaraš. 3. Nisi izgradio osjećaj pripadnosti, to jest ti uopšte nemaš tim. Tvoj tim je samo skup izolovanih pojedinaca koji zapravo jure sopstvene ciljeve. Dakle, tim, tačnije dobar tim, ima 2 komponente. On je dobar koliko su u njemu pojedinci dobri timski igrači i on je dobar koliko je dobar lider tima, tačnije onoliko koliko je on dobro vođen. Dakle, odgovornost je na nama i mi svi treba da stanemo da se zapitamo da li smo mi dovoljno dobri timski igrači i ako smo u poziciji da li smo dobri lideri tima. Jer na kraju dana dobar tim je dobar tim bez obzira gde se njegovi članovi nalaze. Perspektiva koju je izneo moj kolega Srđan je veoma zanimljiva i ja sam u njegovoj perspektivi pronašao dosta toga korisnog. I ključna stvar na koju ja želim da se osvrnem jeste da i taj remote tim i ta mogućnost da radite iz bilo kog dela sveta kao remote tim bi bila bolja i bilo bi bolje kada bi se sastali uživo i odradili neke sesije i to je ključna stvar kada se priča o tome zašto je tema da je rad na daljinu loš za tim. Tim može da bude bolji time što će raditi on-site zajedno licem u lice. 4 ključne stvari koje sam spomenuo u svom prvom govoru, a to su rešavanje problema, komunikacija, donošenje zaključaka i produktivnost su bolji u nekoj meri kada se dešavaju uživo, licem u lice, kada su svi članovi tima tu. Prva stvar, rešavanje problema. Rešavanje problema sastoji se od više različitih podargumenata, a oni su brža i efikasnija komunikacija kada se nalazimo licem u lice, spontani brainstorming i bolja koordinacija i sinergija. Kažem, sinergija ili ti timski duh, ali i koordinacija. Brža i efikasna komunikacija. Studija je pokazala da timovi koji rade licem u lice 15% brže rešavaju probleme. Radnici na daljinu komuniciraju manje frekventno. Spontani brainstorming. U kancelariji se može povećati kreativnost za 20% pomoću spontanih brainstorminga, a iz mog ličnog iskustva sa koleginicom Natalijom, jednom dok sam čistio narandžu u kuhinji u svoje firme, iz jednog laganog četa smo završili na whiteboarding sesiji u velikoj sali gde smo crtali i rešavali problem nekih šema. Bolja koordinacija i sinergija. Studija je pokazala da je sinergija između tima u kancelarijama 25% veća nego kod timova koji rade na daljinu, produktivnost u kancelariji je veća i bolja koordinacija dovodi do efikasnijeg rešavanja problema. Kod komunikacije imamo podargumente koji su efikasna verbalna, ali i neverbalna komunikacija. Bolje odnose između kolega u timu, ali i između ostalih timova koje možemo videti u kancelariji i brže rešavanje nesporazuma, što je ključna stvar u komunikaciji, koja se mnogo više dešava kada se rade 2D online pisanja poput Slacka, e-maila ili bilo kojih drugih alata i sl. Donošenje zaključaka sastoji se opet od 3 podargumenta koje kaže da je efikasnije donošenje odluka kada se tim nalazi on-site. Konsenzus kroz komunikaciju, do njega se dolazi brže kada smo svi tu. Govor tela, percepcija, neverbalna komunikacija i govor tela bitni su stvar kada se dolazi do donošenja odluka, kada vidimo da možda neko neverbalnim svojim govorom ne želi nešto da iskaže, pa prepoznajemo tu činjenicu i želimo da je čujemo i tu stranu i dolazimo opet do nekih različitih vidova inovacija i razmišljanja. Produktivnost se sastoji od više različitih podargumenata, ali kažemo da je strukturirano radno okruženje stvaralac
ipak nekog osjećaja da dobijate neku produktivnost, ne ostavljate, ne donosite posao kući, ne kaže se za džabe ostavi posao iza sebe, dođi kući. Znači, psihološki to može da utiče, znači psihološki efekat je druga stvar. Treća stvar je manjak distrakcije. Svi znamo što znači distrakcija i kako se ona može prouzrokovati kad radimo remote. Bolji timski rad i bolja koordinacija realno prožima se kroz sve ove tačke koje sam ja rekao i ključna stvar koja može da doprinese zapravo, za koju mi ni ne znamo, da nam poboljšava posao i rad u okruženju, u kancelariji, jeste socijalizacija. Čovek je socijalno biće, društveno biće i nekada to može da bude faktor za koji ni ne znamo da je bitan u svojoj ovoj priči. Znači, osvrnite se na ono što sam rekao, na 4 ključne tačke i razmislite o tome šta sam rekao i kako to utiče na vas. Čuli smo Milošev govor i voleo bi, pre nego što se opet osvrnem na stvari, tačnije na tezu koju ja želim da donesem, voleo bi malo da se osvrnem na stvari koje je on rekao, tačnije na njegove argumente. Prvu stvar koju smo čuli da je rad iz kancelarije nam zapravo donosi mogućnost da bolje rešavamo probleme, zato što se nalazimo na istoj lokaciji. To je donekle tačno i mislim da tu treba da se napravi dobra distinkcija između toga koje probleme da rešimo. Na primer, ako želimo da izaberemo boju zida, mislim da je sasvim logično da treba da budemo u istoj sobi. S druge strane, ako treba da uradimo recenziju nekog hardvera koji pravimo ili pravimo fizički proizvod, naravno, sasvim je lakše da budemo u istoj sobi. Ako treba da izaberemo kojeg materijala će biti ova tkanina koja oblaže ovu stolicu, naravno, tada je bolje da budemo svi zajedno u jednoj sobi, jer neophodni su nam druge senzorne aktivnosti kako bismo osjetili te materijale ili kako bismo ih doživjeli na drugačiji način koji današnji trenutni bar alati digitalni nam to ne omogućavaju. Ali ako su naši inputi i naši outputi uglavnom digitalni, taj argument kompletno pada u vodu. Tačnije, mi to sve možemo da uradimo online, možemo čak da uradimo i bolje. Druga stvar je komunikacija. Tačnije, komunikacija je bolja kada je uživo. Mi zapravo imamo gomilu alata koji nam već pomažu u tome. Imamo alate koji nam pomažu da spontano razgovaramo, poput Slacka, imamo Huddle na Slacku u kojem možemo nekog da bukvalno pitamo, jel imaš 2 minuta vremena, imam nešto da te pitam. Znači, te stvari mi već možemo da uradimo jer su alati tu. Imamo Teams, imamo Zoom, ako treba da odradimo neki govor, tačnije neki razgovor koji je više strukturiran, više formalan, hajde tako možda bolje da kažemo. Imamo i alate koji nam pomažu da pratimo dokle smo stigli u nekom projektu, poput Jire, poput ClickUpa, poput Trela ili čega god drugo da odaberete. Ali isto u svemu tome zapravo mislim da postoji ogromna odgovornost lidera tima i mislim da se tu ta druga komponenta o kojoj sam pričao u svom prvom govoru zapravo je jako bitna, a to je da je lider ume da vodi tim na određeni način kako bi svi dobili ono što im je neophodno da urade zadatak bez obzira gde se nalaze. Dakle, na lideru je zapravo ta odgovornost da stvori proces koji zapravo omogućavaju svima njima da dođu do onoga što im treba, tačnije da imaju taj output koji zadovoljavaju za tu zajedničku stvar koju zapravo želi da naprave. Imali smo isto jedan argument koji se vrte oko tog spontanog brainstorminga, ali čak i za to imamo alat FigJam ili Miraboard, gde svi možemo da uđemo u taj jedan veliki digitalni whiteboard gde zapravo imamo tu brainstorming sesiju, da crtamo po njoj, da radimo šta god nam je volja, ali opet tu je odgovornost tog lidera da tu našu diskusiju zapravo moderiše na određen način kako bismo stigli do nečega. Tako da, bili mi u kancelariji, ne, i dalje postoji ta odgovornost na lideru i dalje postoji odgovornost na nama da se ponašamo na određeni način. Također, neke stvari u online komunikaciji možda malo teže prepoznati, ali dobar lider koji ima razvijenu emotivnu inteligenciju zapravo mora biti sposoban da te stvari izvuče i da poznaje ljude sa kojima rade kako bi svima olakšao da njihovo mišljenje zapravo izađe na videlo za dobrobit kompletnog tima. I poslednja stvar koju smo čuli, tačnije mogu možda da ih stavimo neka 3 poluargumenta. Bolja je produktivnost, bolja je sinergija i imamo manjak distrakcija. Sad, meni te stvari nisu do kraja jasne, tačnije nisu mi bar dobro objašnjene od strane Miloša. Ali ima jedna kompanija, recimo, koja se zove Gallup i oni su radili istraživanje i otkrili su da je 53%
ispitanika kojih inače bilo 35.000 u Sjedinjenim Američkim Državama zapravo neangažovano na sopstvenom poslu. To znači da su oni tu samo da bi bili tu. Nisu nezadovoljni nužno, ali ne osjećaju da treba da pruže više od onoga što se od njih zahteva, tačnije ono što je minimum. I ono što je interesantno, to je istraživanje napravljeno 2018. godine, tad je remote rad predstavljao 9%. 2023. taj broj je 28%. Ako su ti problemi postojali tada, znači problem nije u remote radu, problem je možda u nama samima i problem je u liderima tima. Ja ću pokušati da u naredna 2 minuta rezimiram sve ovo što smo pričali, iako kolega Srđan je ponudio stvarno dobro obradio moje argumente i napravio protivargumente sa sjajnim povratnim argumentima. Ja bih ipak da kažem da definitivno po mom istraživanju gde smo prošli različite studije, a dosta tih linkova ćete dobiti u opisu, možete da izvučete informacije da moji argumenti koji su postavljeni, a to je rešavanje problema, komunikacija, donošenje zaključaka i produktivnost, može da učini bilo koji dobar tim mnogo bolje. Sigurno su sesije koje se nalaze u kancelariji kod već dobro organizovanih remote timova moguće poboljšati tako što ćete njih sastaviti u jednu prostoriju, da imaju jednostavno prostor za konsenzus, da mogu da utiču, da gledaju, da ne pričaju samo preko digitalnog alata, nego da svojim govorom tela, energijom koja je dosta bitna, počevši od tog istog lidera, pa do krajnjeg korisnika, nekog juniora u timu ili slično, nese pravu mogućnost unapređenja celokupnog procesa. To je ključna stvar koja se tiče ove debate, znači da 4 argumenta koje ja imam čine dobar remote tim još boljim on-site timom u kancelariji. Ako već ste možda iz Novog Sada i želite da radite iz kancelarije, a nemate tu mogućnost, firma vam je negde preko, možete da dođete u Coworking Space Salonac gde smo mi danas snimili ovu debatu i zahvaljujemo se na toj prilici. Naredna, tačnije ova posljednja 2 minuta, želeo bih samo da napravim jednu retrospektivu kompletne ove debate. Moj stav sa ove strane je da mi smo zapravo odgovorni koliko je taj tim dobar. Taj tim nije sačinjen, tačnije on nije dobio sinergiju i to nije garantovano samim tim što ćemo se mi naći na određenoj lokaciji. To zapravo zavisi od nas. Zavisi od toga koliko mi želimo da budemo dobri timski igrači, koliko želimo da pomognemo osobom koje radi sa njima, koliko želimo da im budemo na usluzi, koliko želimo da im budemo dostupni za stvari koje moramo da uradimo. Sa druge strane, postoji ogromna odgovornost na tim liderima tima koji zapravo treba da to sve organizuju, treba da nam ponude alate, treba da nas usmere u najboljem smeru kako bismo ostvarili ne samo ciljeve našeg tima, nego sve te ciljeve koji su van našeg tima s kojima mi treba da budemo poravnati. Čuli smo s jedne strane bukvalno da je ta stvar da ako se nađete u kancelariji skoro može uvek da vam garantuje da ćete imati te bolje uslove. Ali evo ja znam po sebi, ja sam bio u kancelarijama i bio sam u timima koji su faktički katastrofalni. A i sa iste strane sad trenutno, na primjer, radim u isključivo remote timu da imam sjajnu komunikaciju sa svima njima. Čak i uspemo da se vidimo jedan put godišnji, čak uspemo da se vidimo van posla u smislu kao prava prijateljstva. Tako da te stvari ne zavise isključivo od toga gde ste, zavise od vas kao timskih igrača, koliko ste spremni to da uradite, zavisi od tih lidera koji vas vode. I mislim da na kraju dana je neophodno da se mi pogledamo u ogledalu i da kažemo sebi da li činimo sve da doprinesemo timu i da li taj lider čini sve da nas vodi na najbolji mogući način. I već sam vam naveo u prošlom govoru to istraživanje, ti problemi koji postoje su postojali pre nego što je remote rad bio stvar. Svet se trenutno menja, remote stvari ovde da ostane, na nama je da se mi adaptiramo na to. Kako ti se čini, šta misliš o ovoj? Si me povedio? Prš. Bila je baš dobro, zanimljivo. Možda malo kratka, možda možemo duže sledeći. Vidjet ćemo šta kažu ljudi.